아이들도 부시. 아이고 부시. 나도 Ja bih je ubila njega, verujem, ubila bih ga. A on tačno sam vidiš, on zna, on ide na to bre, on je budala što se peca, on se peca na Marka Minkovića, debila jedna. O tome ti pričam, on tačno zna bre. Pa naravno da namjerno kad zna da se loži. Da, svako bi je drago. Znači ne možeš da Marka na velika sisa napolju, ja ga znam, zna ga matora. Sisica, ja, vidjet će on, ja jedan poziv da obavim, čao, mrtav je, ubit će ga neko, ja ti se kune. Nema da što. Pičko je. Ovo, dragi što puto. Žao mi je što ga nisam u glavu pogodila onom flašom, pička ti materina. Najebaćeš da znaš za ovo. Najebaćeš za ovo, zapamti moje reči. Kad te budu, Prvi dan kad budiš je prebiće svi moji. Učuti, koji tvoj učuti? Ti misliš... Učuti. E, ti misliš da mene nema ko da brani? Jaj. E, ti misliš da mene... Aj, čuti, moj, misliš da mene nema ko da brani? Čuti, rek se ne ovdje. Samo dva poziva mogu da opremi. Ona je mrtva. Ono i mrtva zakopana. Jaj. Ali to ne zaslužuje. Nebitno. Ne mora se ti ljudi što na mene, da ne mora se stoji.